Kolega Rističević. Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, ja svakako nisam advokat ovlašćenog predstavnika Bensedina, gospodina Radulovića. Dakle, moj odnos prema njemu i poslaničkoj grupi Nikad im dosta nije bilo, se zna. Od Dosta je bilo do Dosta ih je bilo, prošle dve godine. Ova Tatjana Macura jedino je Marinika, čini mi se, promenila više partije u zadnje dve godine. Dakle, ovde je toliko branila Radulovića da me pljunula. Braneći njega. Ona jedna me uštinula. Dobio sam povrede na radu. Bila je DJB, pa Pokret centra, pa sad je SMS. Još malo pa će biti i Viber. Koliko ja vidim. Marinika je bila LSV, PSG, Narodna stranka, Nova stranka i sada je neka Đilasova stranka. Dakle, ovo je poprilična epidemija. Zakon je za svakoga zakon. Pa i za nas. Propis je propis. A propis kaže, po broju narodnih poslanika poslaničke grupe u odnosu na ukupan broj narodnih poslanika u Narodnoj skupštini. Toliko imaju pravo članova u telima i u izbornoj komisiji. To nemoj da zaboravite. Nikako nemoj da zaboravite. S obzirom da se kod nas stanje na političkom tržištu, a već sam pokazao, stalno menja. Ja tvrdim da će ovi kod Đilas, pre ili kasnije. Član 45 na koga se oni pozivaju. Na predlog poslaničke grupe Narodna skupština može da donese odluku o prestanku dužnosti člana ili zamenika člana odbora koji je izabran iz reda članova te poslaničke grupe. Ove što razrešavamo nisu iz Macurine grupe. Čak ona sama ne može da bude naslednik, pravni sledbenik DJB, sve da hoćemo. Ona umeđu vremenu imala još jednu poslaničku grupu koja se zvala Poslanička grupa slobodnih poslanika ili tako nešto. Šta je još zanimljivo? Da ovde gospodin Đurić danima, a i po odborima, govori kako nam izborni zakoni koje su doneli, ovi sa kojima će se oni ujediniti, nisu nikakvi, nepravedni su i tako dalje. A onda se pozove na Zakon o izboru narodnih poslanika, Službeni glasnik 35/2000, 57/2003 i tako dalje. Znači, pozove se na zakone koje je donela Demokratska stranka, a koji mu navodno smetaju, a mi smo krivi što njima smetaju izborni zakoni koji su oni doneli. Takođe, danima smo nabrajali kako mi neke predloge akata predlažemo po hitnom postupku. Evo i oni su predložili po hitnom postupku. To je licemerno. Ukoliko želite da nema predloga akata po hitnom postupku, a to sami uradite, onda ste licemeri. Ukoliko vam ne odgovaraju izborni zakoni, a pozivate se da bi dobili člana Republičke izborne komisije i zamenika, zapamtite, šest narodnih poslanika dobija člana RIK-a i zamenika. Sutra, ako bude stani pani, a već je bilo predloga da posle izbora se ne prihvate regularni rezultati izbora, da Republička izborna komisija glasa protiv volje građana, ovo veoma može da bude opasno po poštovanje volje građana na nekim budućim izborima. Poslanička grupa SPS, koja ima dva, a možda i tri puta više poslanika, ima jednog člana Republičke izborne komisije. Poslanička grupa SNS, čini mi se, 9. Znači, na svakih 15, jednog ili 14, ovi na 6 poslanika dobijaju člana Republičke izborne komisije i jednog zamenika člana izborne komisije. Ja za takvu proporciju ne mogu da glasam. Tim pre, što je danas ih nema.
Dakle, to su oni koji osporavaju da dijaloga u Skupštini nema. Šta je dijalog? Šta je za njih dijalog? Šta je za gospodina Đurića dijalog? Da mi ćutimo da on govori. To je osoba koja se obraćala evropskim parlamentarcima. Rekao je da izborni zakoni ne valjaju, da nema slobode medija. Pa oni se ne skidaju sa one luksemburške televizije. Televizija N1 je televizija iz Luksemburga. Iz Luksemburga. Koja, gle čuda, zajedno sa tom poslaničkom grupicom, kaže nema slobode medija u Srbiji. Čekaj. Kako N1 televizija piše Evropskoj komisiji i žali se na medijske uslove u Srbiji, kad ona je registrovana u Luksemburgu, tamo emituje program, a odande treba samo da ga reemituje. Treba valjda da se žale na medijske uslove u Luksemburgu, tamo gde su registrovani. Ovde niti su registrovani, niti plaćaju naknadu REM-u, ni RATEL-u, ni SOKOJ-u, nikom ništa ne plaćaju, a novac pretplatnika Srbije kroz SBB, kroz Šolaka i Đilasa dobijaju po nekoliko evra po pretplatniku u Srbiji, dok naši domaći mediji ne dobijaju ništa. Dakle, to su oni koji se zalažu, lažno, za slobodu medija, za slobodne izbore, koji dalje jesu slobodni izbori, ništa od toga nismo promenili, ali kad im treba deo tog izbornog zakona, onda ga oni itekako ugrade u neki svoj zahtev da bi bili nagrađeni. Oni parazitiraju na bojkotu opozicije. Ja nemam ništa protiv da im dodelite sva ta mesta. Samo moram da upozorim da u nekim delovima to može da bude opasno. Oni demokratiju doživljavaju kao imperijalni proizvod. Kao ono, idemo u ambasadu SAD i naruči dve kante demokratije. Demokratija nije proizvod koji se može nametnuti spolja. Ona mora da raste iznutra. Hoće li dijalog? Šta je za njih dijalog? Nema dijaloga u Skupštini. Kaže, do, čini mi se, 9. juna i tako nešto. Vlast je govorila 551 čas, a opozicija 575 časova. Opozicija ima 1/3 parlamenta, vlast 2/3. Znači, oni su govorili ukupno u direktnom TV prenosu više od 2 puta nego poslanici vladajućih stranaka. Odnos Dveri i SNS, Dveri se najviše žale. Dveri su nastupale 10 časova po narodnom poslaniku, SNS 3,4 po jednom narodnom poslaniku. Dakle, poslanici poslaničke grupe Dveri su nastupali 3 puta više vremenski nego poslanici najbrojnije poslaničke grupe SNS. Ova SMS ili SMS ili kako se zove ta poslanička grupa, nastupala je 31 sat ili 5 sati po izbornom poslaniku, što je 50% više od najbrojnije poslaničke grupe. Ako tu nije bilo dijaloga, ja onda stvarno ne znam šta je dijalog, da li je to njihova želja da oni govore, da mi ćutimo, da budemo ikebana, da dajemo kvorum i da trpimo kritike pri tome, da nam se vežu ruke, da ne može da se branimo, a da oni onako napadaju, jer to u ime demokratije možda napadaš koliko hoće. Broj javljanja, vlast 10.084 puta ili 60 javljanja po narodnom poslaniku. Opozicija 8.570 javljanja ili 102 javljanja po narodnom poslaniku. Gotovo duplo više. To su argumenti koje govori u prilog. Da smo mi do sada bili tolerantni, da je njihov bojkot potpuno bez veze i da ja nisam za to. Da im dodatnim ustupcima činimo razlog je da bi oni dolazili da vrše svoj posao. Hvala.